Porodilja Kristina Kocev iz Niša više od godinu dana nema zdravstvenu knjižicu. Pored toga, kako kaže, zbog nebrige poslodavca 6 meseci nije primala platu, a porodiljski dodatak joj je umanjen. Turistička agencija u kojoj radi Kristina Kocev je u likvidaciji. Vlasnik joj nije uplaćivao doprinose pa nije primila 6 plata tokom trudničkog bolovanja, a porodiljsko je smanjeno. Da joj zdravstvena knjižica nije važeća, saznala je tek posle porođaja. Saznala sam tako što sam se opekla i otišla u hitnu pomoć, nakon čega su oni mene uputili u dom zdravlja kako bih primila vakcinu protiv tetanusa, koju meni nisu hteli da daju dok ne platim u zdravstvenoj ustanovi jer nemam osiguranje. Vlasnik agencije umeđu vremenu je preminuo. Pravni naslednici ne odgovaraju na pozive, a APR vodi postupak prinudne likvidacije agencije. Ono što sam dobila ja kao odgovor iz APR-a je to da mogu da se čekam još mesec dana dok oni njih definitivno ne skinu sa APR-a, da ištampam tu potvrdu da su skinuti sa APR-a i da odnesem u biro i da se prijavim kako bih dobila zdravstvenu knjižicu. Kristina, koja ima 11-mesečnu bebu, kaže da ne može da se prijavi ni preko supruga do likvidacije agencije. Stvarno ne mogu da verujem da sam se našla u ovoj situaciji i baš zato da li ću ja uspeti nešto da postignem konkretno u mom slučaju ne znam, ali se iskreno nadam da će možda neka druga žena, porodilja, trudnica koja je u ovakvoj situaciji na vreme da odreaguje i da uspe da dobije slučaj. Do likvidacije agencije ostalo je još mesec dana, a do tada, kako kaže Kristina, citirajući pobednicu pesme Evrovizije, mora biti zdrava.